Da, a u nastavku druženja, kao što smo najavili na početku, govorimo o radu vaterpolo kluba Nika u Boru. I tim povodom naš gost je Uroš Ivanović, trener, vaterpolista borskih, mladih i perspektivnih. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, ono što je aktuelno, to je da se zaista vaterpolo klub u Boru afirmisao i šire, je li tako? I ušli ste u, kako se sad to kaže, ali prvenstvenu utakmicu ste imali u Pirotu. Tako je, ušli smo u zvanični sistem takmičenja, što nam je bio jedan od glavnih ciljeva. Pre svega smo registrovali smo naše mlade igrače i osposobili ih da mogu zvanično da uđu u taj sistem takmičenja. To prvo takmičenje je bilo u Pirotu za 2002. godište i mogu da se pohvalim da smo prvu utakmicu igrali sa domaćinom koji je tu približno, kako da kažem, postoji koliko i mi i ostvarili smo i prvu pobedu. Eto, svaka čast, čestitke. Naravno, 30 mladih vaterpolista, to svakako nije mali broj i verujem da svi oni ulažu maksimum sebe, a uzrasti su od osnovne škole, čak ima i srednjoškolac, je li tako? I sve se to da uklopiti kada je na utakmicama bitan taj timski rad. Pa jeste, pogotovo u vaterpolu. To je bitan moment, pre svega ti, da kažem, međuljudski odnosi u ekipi, zato je recimo naša reprezentacija najbolja u tome zato što imaju dobru saradnju između sebe. A moram da pohvalim našu decu, uprkos uslovima u kojima radimo, da imamo, svi znamo kakve bazene, ali da radimo sezonski sa prekidima, oni su jako motivisani i jedva čekaju da se vrate, tako reći, u vodu i da krenu sa treninzima u vodi. Da. E, ono što je, dakle, imate uslove za održavanje treninga i tokom zime ste trenirali na zatvorenim bazenima. Evo, sada su otvoreni i otvoreni bazeni ustanove Sportski centar u Boru. Međutim, treninzi na otvorenim bazenima još uvek nisu počeli, ali očekujemo u toku sledeće nedelje da se malo temperatura vode podigne i krećemo. Da. Aktuelan je uvek prijem novih vaterpolista. Šta je neophodno da svaki kandidat poseduje? Jeste, to je naš prioritet da omasovimo vaterpolu u Boru, jer smatramo da će možda na taj način da probudimo sve činioce da taj bazen zaživi i da radi tokom cele godine. Pa potrebno je samo da dođu, da nam se jave na bazenu ili preko kontakt telefona, preko interneta, preko Facebooka i to je to. Nije potrebna nekakva posebna oprema za plivanje. Kupaći, naočare za plivanje. Osnovne tehnike plivanja svakako treba da poseduju. Pa treba da poseduju, ali i ako ne poseduju, mogu da dođu, pa ćemo kroz neku obuku plivanja, kroz kasnije da ih uključimo u neku grupu. Jer uglavnom s tim mlađim kategorijama, ajde da kažem, od 7. pa čak i do 10. godine se rade neke osnovne stvari kroz igru. Uglavnom je to plivanje i daje im se i lopta i sve to, ali tek kasnije tamo, da kažem, 12-13 godina se kreće sa nekom, da kažem, predselekcijom i nekim tim osnovnim stvarima što se tiče striktno vaterpola. Da. Vaterpolo klub u Boru je mlad, ali evo, zaista perspektivan s obzirom na broj vaterpolista u klubu. I da li možda planirate da formirate i žensku ekipu? Da li ima zainteresovanih devojčica da treniraju vaterpolo? Dobro pitanje. Pa ja mislim da ima, samo što nismo pokrenuli tu akciju jer se ona uglavnom sad bave plivanje. Ali bila je i naša vaterpolistkinja Dragana baš kad su promovisali njihov kamp u Vrnjačkoj Banji i ona mi isto to pitanje postavila i smatram da bi to bila dobra ideja i da bismo imali kvalitetne vaterpolistkinje. Poradit ćemo na tome. Za sad nam je da, recimo, kroz možda 2-3 godine formiramo neki seniorski tim, pošto će ovi svi dečaci koji treniraju već, ovo im je četvrta godina, da stasaju i prerašće te mlađe kategorije. Tako da ćemo morati da, ako naravno oni će sigurno imati potrebu da ostanu, oni će biti ti nosioci, da kažem, tog seniorskog tima. E, nakon toga, što da ne i devojčice, a možda i ranije, vidjet ću. Da, svakako vam to ostaje za zadatak. Ono što je problem većine klubova u Boru pa i šire jeste odliv
sportista i što zbog škole prvenstveno, ali i zbog ponuda da igraju u nekim drugim timovima. Kako se vi nosite sa tom situacijom? Pa još uvek nismo toliko veliki da nam je to neki problem, ali smatram, mislim to je sad možda moj lični stav, da ako je neko dostigao neki nivo ovde u Boru, recimo kao vaterpolist ili plivač, i ako ima uslova da upisuje srednju školu ili fakultet, loše je po nas, ali je za tu jedinku, za njega kao pojedinca to dobro, jer će sigurno da napreduje, jer ipak postoje bolji uslovi što se tiče kontinuiteta u radu bazena. Mi smatram, mislim, ajde, uvek se vraćamo na taj problem, ali kada bi bazen u Boru radio tokom cele godine, kad se ne bi recimo zatvarao taj zimski bazen, znamo da su to velike ulaganja, ali ako je to prioritet, kako što je i država to stavila i u zakonu o sportu i o svemu, da je plivanje kao bazični sport pored atletike i gimnastike prioritet za rast i razvoj dece, onda treba da se ljudi koji su na čelu ovog rada stave i izuzmu za to i da je to jedna glavna stvar koja treba da se reši. Da, pa verujemo da će i biti rešeno. Ono što je dobro za roditelje, ali i vaterpoliste koji treniraju u klubu, jeste da zaista imaju stručno lice koje sa njima radi. Upravo ste završili taj stručni deo, trenerski, je li tako, jer ste bili u obavezi da... Jeste, tako je. Po tom novom zakonu o sportu, sva lica koja se bave sportom, čak i da su fakultetski obrazovani, da imaju diplomu nastavnika fizičkog, moraju za određenu granu sporta da posjeduju licencu. Tako da smo i mi to, hvala Bogu, završili baš... To je trajalo 3 meseca, ovaj mesec smo to završili, tako da sam ja sad stručno osposobljen, da kažem, kao trener vaterpola, što je i bio uslov da bismo ušli u taj zvanični sistem takmičenja, da bismo mogli da napredujemo korak po korak. Da, i registrovanih čak 30. 30. I moram samo da vas ispravim, mi smo promenili naziv u Vaterpolo klub Bor. Dobili smo saglasnost od lokalne samouprave da predstavljamo naravno naš grad kao Vaterpolo klub. Nismo više Vaterpolo klub Nik. Da, dobro, Vaterpolo klub Bor, dakle, još jedna pohvala za takav gest i ovaj način na koji promovišete Bor. Kakvi su planovi dalje? Planovi su dalje da krenemo sa treninzima u vodi, da se skupimo i da, nadam se, ovog leta odigramo što više utakmica. I važno da napomenem, naša deca, par njih, tačnije njih osmorica, će ovog leta učestvovati na tom kampu u Vrnjačkoj banji internacionalnom, gde će moći da imaju visoki stručni rad sa svim, kako da kažem, činiocima ove zemlje koji se time bave. I ja ću poći sa njima tako da ću ja, pored tog mog osposobljavanja koje sam završio, moći dosta, dosta toga da naučim, što je jako važno za sve nas, i za mene i za našu decu, da napredujemo u poslu i u kojem se bavim. Verujem da ćete u tome uspeti. Uroše, hvala vam na ovom razgovoru. Zaista puno uspeha želim klubu i evo pozivamo sve one koji možda žele da se oprobaju u vaterpolu da to svakako učine pa pokušaju možda baš to bude njihovo usmerenje. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala još jednom.